Odbojkaši Niša nisu uspeli da savladaju Partizan i zasednu na čelo tabele. Nišli su u Čajru poražene od beogradskih crno-belih sa 3-1. Po setovima 27-25, 19-25, 27-29 i 16-25. Dobro je domaći tim otvorio meč i dobio set, ali je Partizan uzvratio i prilično lako izjednačio na 1-1. Iako domaći odbojkaši nisu igrali na uobičajenom nivou, nekako su stigli do set lopte u trećem setu. Ali Partizan ovaj deo meča dobija sa 29-27, što će se ispostaviti i kao prekretnica na utakmici. Iskusni sastav Partizana znalački je utakmicu priveo kraju i iz Niša odneo sva tri boda. Nismo uspeli da u ovom meču da odradimo ono što smo trebali. Mislim da ekipa Partizana je jako agresivno krenula u meč, pre svega sa servisa. Mi na tu njihovu agresivnost na servisu nismo se baš dobro snašli, nismo im odgovorili. Opet imali smo iz ne tako sjajne igre jednu dosta povoljnu poziciju, da smo imali 1-1 u setovima i u trećem setu smo imali i set loptu i kontru, nismo iskoristili, to se okrenulo, oni su osvojili set i to je jednostavno odbojka, tako se sad prelomilo, mi idemo dalje da se borimo, da izađemo iz ovoga pametniji i jači, već za dva dana imamo novi meč i nadam se da se iz Kraljeva vratimo sa pobedom. Partizan je jednostavno imao više raspoloženih igrača na terenu. Moram da izrazim zadovoljstvo zbog ove pobjede, jer mislim da je ekipa Niša do sad pokazala da je sigurno pored dve ekipe u ovom prvenstvu. Imaju dva fantastična, da kažemo, pogotovo napadački igrača koji nisu, da kažemo, svakidašnji u našoj ligi. Došli smo ovde s namerom da pobedimo i cele nedelje smo se spremali na taj način da uđemo u utakmicu agresivno, da pokušamo da zaustavimo njihove glavne napadače i da budemo agresivni na servisu, ali isto bi se složio s kapitenom Niša da je utakmica mogla da ode i na drugu stranu. Trener domaće ekipe Dragan Svetozarević spušta loptu i kaže da su sastavni deo sporta i pobede i porazi i da ima još dosta da se igra. Bitno je da mi igramo dobro, pobeđujemo, da budemo u vrhu, naš neki cilj je da ostanemo u prve četiri ekipe, ima tu, nastavlja se liga i mini liga, još 10 utakmica i ovde još 8 i 10, 18, to je mnogo rano pričati o plasmanu, najvažnije je da mi nastavimo dalje da radimo, da se vratimo, ovi igrači novi što su došli i svakom treba vremena da se... Kad se priključe ekipi, treba neko vreme, par nedelja da prođe tu zajedničkog treninga i utakmice, da ti igrači pokažu i svoj maksimum na terenu. Priliku da se vrati na pobednički kolosek, ekipa Niša imala je već u petak 13. decembra protiv Ribnice u Kraljevu.